pitali, da... ponavljali, ponavljali, ispošće stvarno da... Ali šta? Ispošće šta? Pa da. Da je Maja... Zabrinula, sad znaš da se poružno snima Zvezdar, pa si došla pored njega tu da lepo... Ne, ja i on pričamo o tome. Ne, ja, pričamo ti ja o tome. Ti si reality učesnik na silu iz škole glume. Ne znaš nisam. Dva mjuzikla, popusu škura. Ne znam, škura. Da. Ja sam završila akademiju. Ja sam, ja, mogu da pričamo o crnom talasu, nemačkom ekspresionizmu i ostalo. Ti nisi školovan. Ti nisi školovan. Nemaš pojma, džak. Ti si džak. To ti je zanimanje, da budeš džak. Ne. Gdje nam je ovaj zvon kule?